ste otac. Ja sam otac. Vidi, malo pre ste mi pripremali nešto da mi pokažete. Poslaćete mi to na Viber. Pripremio sam ja uverenje o diplomiranju koje je naš sin diplomira 2015. godine. Da ne ponavljam što je supruga govorila o čemu je problem, do današnjeg dana mi ne znamo razlog u čemu je problem. Pisali smo svim institucijama, fakultetu u Boru. Dobro, ali Bor nije daleko, jeste išli tamo? Lično sam ja bio sa mojim sinom dva puta kod dekana. Danas, sutra, u ime fakulteta, u ime rejtinga fakulteta, bit će rešeno, budite strpljivi, nikako... A jesu nekad rekli neki razlog? On je uradio nešto loše, nešto... Ja sam tražio od njih pismeni odgovor. Tako je. Čemu je problem? Nikakav pismeni odgovor, nikakav ništa. Da. Da. E, obratili smo svim institucijama. Institucije do Ministarstva prosvete. Ministar... odgovarao, obratite se, servisnoj službi u Boru. I ništa više. Dobro, jeste svratili do gradske uprave, da zatražite da autoritet gradonačelnika eventualno pomogne. Svratio sam, išao sam kod advokata i on me usmerio. Kaže, idi kod inspekcije za prosvetu. Ovde u gradu. Prosvetni inspektor. Prosvetni inspektor. Oni su nadležni za... srednju školu, jer centar za visoko školstvo je Niš, tako za je. Prokuplje, da. Za Pirotski okrug i tako dalje, taj dio. Mi smo se obratili, evo, pismom, i to pismo poslaću vam, inspekciji u Beogradu. Evo, pre tri nedelje, treća nedelje, tri nedelje, do današnje dane nema odgovor. Mi smo napisali pritužbu, kako nas uputio advokat Mitić. Jel mi ti slušaš? Srđan, da. Srđan, da. Da, da. Da, da, da. Pitaću ga ja Srđana. Da, jer on kaže, pa ko... Ja sam mislio da to neka diploma o... ulična, znaš. Da, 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 da. Kaže, ovo, kaže, čist račun kao suzarku, ne znam. Kaže, šta sam odgovorio? Ja kažem advokatu, odgovorite mi na pitanje. Jel vi znate? Kaže, ne znam. Ne znam i ja. Jel imate vi indeks kod vas? Imam i indeks, imamo uplato, imamo uverenje, imamo... A možete to da mi slikate broj indeksa, prvu stranicu i ove uplate, sve da mi pošaljete na Viber. Sve mogu i na Viber, mogu i lično da vam donesem sve. Donesite pa ćemo da slikamo. Ja. Eto. Nastavljamo dalje. Kako se zovete vi? Ja sam otac Krasnići Denisa, ja se zovem Krasnići Međid. Gde živite? Sada u Pirotu. U Pirotu živite. Tu ste u Pirotu, ili tako? Ja sam Gordana Krasnići, majka Denisova. Jel radite vi nekde? Ja sam penzionerka. Penzionerka. Isto, penzioner. Penzioner. Primate penziju, sve je redovno. Redovno. Nemate nikakve probleme druge u Pirotu? Nema nikakve druge probleme. Koliko ste godina ovde? Od 77. do 92. godine. Od 92. godine, 20 godina sam bio u inostranstvu u Nemačku. I onda ste se vratili ovde? Onda sam se vratio. A sin je tamo ostao? A sin, odvezao sam sina tamo. Da. Da. Dobro, imate još nekog u porodici? Da, ćerka i ona. Naša su deca otišla na vreme u inostranstvo. Ako je to... To nije pohvala. Utja. To nije pohvala, ali u našem slučaju je uspeh veliki. Što nisu ovde. Što nisu ovde. Dobro. Žao mi je, ali istina. Da.